se svako jutro budim umoran. Ne pitaj šta u srcu krijem, što sam uvek sam. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Od kad me nema u srcu tvom, ne pevam, jer nemam ko. Kolika tuga može da se izdrži? Ne pitaj koliko treba da se suza ne pusti. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Od kad me mladost dajem, što si porok moj. Ne pitaj što u svakom drugom tražim osmeh tvoj. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Od kad me srcu tvom ne pevam, jer nemam ko. Bravo, legende, dobro došli. Daša, čao, dobrodošao. Ivane, čao, dobrodošao. Momci, dobar dan, dobrodošli. Legende. Dobrodošli danas i sutra. Hvala. Hajte s nama. Da, mi stalno pričamo s legende. Nažalost, imamo mjesta za ove glasnogovornike, ali pričat ćemo mi i sa vama nešto kažem. Crveni ovaj sofa. Ivane, čao. Sedi Daša, čao ljudi. Ćemo se. Čekaj, sad da se razjasnimo, pošto Maja i ja smo se, ja govorim danas, Maja govori sutra. Kad da, je? Dva dana, danas je sutra. I danas je sutra. Jeste. Znači, pravo ste i Maja i ti. Jeste, pravo. Znači... 8.9. zbog velikog interesovanja, kažu da je sve prodato. I nama je to jako drago, pošto... Iz prve ruke smo čuli danas od Adija da je pre 15 dana sve prodato. Bravo. I znate da je to zapravo izuzetak? Nije, to baš čest slučaj. Reke, da, isto, ali zato kažem, to je posebno nama drago, jer nama je stvari cijela ova godina počela jako dobro u nekoj plus fazi, koju mogu da kažem, 26. godina kako radimo, za neki koji ne znaju, legendama čisto kratko, dvije rečenice, znači nama je 26. godina rada i već 19 godina mi imamo svake godine turneje, počinjemo iz Sava centra, pa idemo nekih 60, 70, 80 gradova, zavisi kao koje godine. Zemlja preko, da, sve zajedno. I mi smo uglavnom koncertna grupa, znači uglavnom to su kao koncerti i nam je jako prija to što, eto, 26. godina kako radimo, evo, počela jako dobro, ovo je nekih 14. ili 15. grade, ne znam, od februara, gdje je sve bilo provatovoće napred i narednih 5 gradova koje mi sad idemo, mi smo sutra, večeras sutra smo ovde, onda vraćamo se u Beograd i onda doma sveći dan krećemo, dva dana smo u Podgorici, da isto sve provato, mislim, onda idemo posle dalje. Ovo je zaista, narednih 5-6 gradova su isto rasprovati već danas, što bi se rekao. Čestitam, to je... Tako da zaista ovo je teška vremena, što kažu, ekonomska koja su svuda, ne samo u Srbiji, nego vidimo u celom delu Balkana ovde, ovo je to zaista prija, jer to su to jedan veliki ispit, u stvari, jer publika, to bih kažem, tako pričam onako prosto, narodski, moje vremena srećnija je malo kad se bila, pa ono znam, 5 koncerta u mjesec dana i sad ideš gledaš 5 ili eventualno 4 koncerta. Ovo je sad situacija kad imaš 5 koncerta bitnih,
u kratkom vremenu, ti onda kažeš svih pet bih gledao, ali ipak se odlučujem za ovaj jedan. Za jedan. Tako da mnogi ostaju, nažalost, uskraćeni malo, eto mi imamo tu sreću da se ipak ljudi odlučuju glavno za nas da gledaju gdje god smo da sada bili, tako da eto... I znači recesije definitivno kod vas nema. Pa dobro za sada, ali... Opet, s druge strane, mislim, da budemo iskreni do kraja, mislim, ne idemo sad neke tamo stadione, neke, znam, haletine i to. To su prostori do 1000 mesta, uglavnom, ponegdje ima malo neki veći. 1000 do 1000, nemojte pocijeniti. Da, ponegdje ima, ponegdje ima malo veći, recimo, hala neka, a to su već, ono, recimo, od 20 koncerta, možda 2-3 su tako baš veliki prostori, oko 1000 mesta i to je sve. Pa na kraju, ovaj, ne bi smo ne može čovjek da se pojavljuje da ima ciklično, znači 19. sezonu za redom, svake godine. Bez pauze. I da pravi svake godine svuda hale i arene, to niko ne radi. Rade možda posle 5 godina. Po... Yes. Verovatno, nada su ove intencije bile sa strane u Beogradu, zašto ne radimo arenu? Mi smo do sada, prošlo je 51... Mi već ima puno arena. U 51 Sava centru je nekih 16 punih arena do sada bilo. Jer je oko 200 i nešto hiljada ljudi prošlo kroz Plavu dvoranu, gde je kapacitet 3700 ljudi. Tako da je to, opet kažem, referenca i nama na ponos, na zadovoljstvo. A ima još jedna stvar, nijedna aktualna stvar, da povežem, da objasnim ovo to Ivanu istu. Mi smo neki dan bili gosti kod Halida, našeg prijatelja Halida Bešića u areni u Beogradu. I kako je bilo? Sjajno je bilo, mislim, zaista, novine, ne znam šta piše, nisam čitao, ali ja ću vam reći ovako, publika je, velika žurka, publika je pevala non-stop u horu sve pesme. Koliko Halid nije bio? Halid je, uzgred, budu rečeno, žao što nije mogao danas biti, mi smo ga zvali da bude naš gost, vrlo je da mi čest gost, ali 8. mart pa i on pjeva, znamo da ovo današnja vremena ne treba ispuštati. Ali ćemo se vidjeti sutra, najvjerovatnije, tako smo se dogovorili. Da, da, da. E sad hoću da kažem, za nas je to bio jedan mali test, da kažem da je jedna mala probica, pošto nas godinama već nagovara i to što reče Ivan, ali vidite, 3-4 dana Sava centra, to je jedna arena puna, mislim, zašto ne Ren? U Renu nikad ne može biti, kad smo mi u pitanju, barem taj neki odnos, taj kontakt s publikom, jednostavno, kad Ivan otpeva, sad daću jednu anegdotu, tačno, kad Ivan se jednu anegdoticu, recimo iz jednog grada u Bosni, recimo, gde sam bili, kad Ivan otpeva, ono, ja sam te jednom imao, ona baladica, a ti čuješ iz publike, ako žena kaže, kam te lepe. Joj, kam lepe, sreće. Eto, recimo, to je jedna simpatična stvar koju ne možete nikad čuti u Reni jednoj tako. Da, daleko je publika. Jes. Sad, Halid ima hitove te koji su baš onako masovke. Za horsko pjevanje. I horsko, jes, i to Što su ne pite zvali na Halidom da pevam. Malo sam se iskreno, ja kao pevač je kod načita, ipak je Halidov koncert. Ja sam rekao da doziram, ajte raja, ajte ljudi, dve pesme vaše i ovu jednu. Rekao, ne, jedan duet i jedan. Dosta je. Svi smo mi gosti da ne preterujemo, ljudi su zbog tebe tu došli. Na kraju, međutim, prihvaćeno je bilo horski pevala arena i ne pita i ono. Ali drago nam je zbog Halida stvarno, jer prvo ja apostrofiram to da je on veliki čovek, ljudina, veliki profesionalac. I zaista, nešto sam ja sad na televiziji, nego on je sjajan. Dobro, Halida svi vole, ja mislim. Sjajan čovek. Pa normalno. I evo, to je, dakle, to su čuveni tamburaši, vaša zajednička saradnja. Daša, rekao si 26 godina iza vas. Jeste. I sad se vi onako u pravom smislu možete zvati legenda, jel tako? Pa ja mi... Se osjećate legendarni? Kaže, joj, ali me nazi, ko mi to dao, joj, vi legend. Nakon pretencijozno, jel da? Pa šta ćemo da ovih... Znali ste vi da ćete dugo živjeti na ovom muzičkoj sceni? Ali to ne što je... Kako to zna? Samo se nadaš potajno. Ja sam godinama svirao rock muziku u predegode. Neki znaju, neki ne znaju i da sam mnogo najpoznatijim u to vreme, jak si juge. I šta vam se desi? Jedno iskustvo je bilo to, pa iz toga doba je to da za ime grupe najbitnije da bude onako provokativno, eksplozivno, intrigantno, da se lako pamti. Eto, kad nam je rečeno legende, mislim, mi sebe nismo nas tako drugi krastili, da kažem. Onestavno, to je to bilo. Karolič nekad su bili, ne znam, idoli, pa su bili, ne znam, bio tih imena još tako u tog tipa, koji mogu da djeluju na prvi pogled kao prepotentno, kao oni sad oni kao... Ali bitno to se upamti i narod poslije, evo, bilo dugme, recimo, evo, Sarajevsko. Šta je, znači, bilo dugme. A se upamtilo, intrigantno je bilo ono i to ti poslije nekog vremena zaboraviš, da opšte razmišljaš o tome šta znači. Bitno, to ti uđe ime u glavu i to je to. Puno ima, nikad ime nije naružilo, niti je moglo da uzdigne ako ti nisi kvalitet. Nema tu šta, Red Hot Chili Peppers, šta sad? Ali je, recimo, ni bilo dugme. To je pa jesu, da. Ali se mnogo lakše pamti, zavisite, pažite, mi smo počeli kao starogradski band, kao grupa. Mi to više nismo davno, ali to je bila neka početna baza. Recimo da se mi zovemo
Kako je bilo ono više, ono, ono čarolije? Da, čarolije. Pa nešto tako bljuzgalo neko, neka, ono... Bljuzga, da, da, da. Stari džerab. Je, da, je. Sa ko bi to upamstili? Stari džerab. Koga bi to zaintrigiralo? Čekaj, ali ima grupa stari džerab? Ne morali bi se... Možda ima neki, neki... Ali nisam vam pazio, koga bi to zaintrigiralo? Ovako je pazio, legendi. I sad gledaju, kažu, daj da vidim, ko su ti? Ko su ti? A jeste stvarno? Da, jedno to mi zvuči onako. Ti si u startu bacio rukavicu u lice tome kad si rekao legende. I on, kaže, čekaj da imaš kosu ovdje, ima, kasa, legenda. Da baš da čujem stare, to je to. Čekaj, preko 1600 koncerata, to je zaista onako impresivna brojka. A da li u tih... Tu ne računamo ove zabave, tipa recimo kao što je večeras, večeras da, zabava. Da, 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 da. To je baš koncert. Da, i nova godina. I dva bloka gde mi prospemo i nešto drugo i strano može druženje, repertoara druženje malo. Druženje s publikom, malo. Traži publika neki, ajde Ivane Sevdalinku neko, ajde nešto, ajde Halido nešto, ajde, ne znam, Miroslava, ajde Tomu Zdravku. Sve po, ali naravno, tu su pre svega zbog pesama Legende. Da. I koje su zapravo pjesme grupe Legende koje publika onako ultimativno uvijek traže, to ne veruje. Recimo, posljednje dve godine, jo, Ivane, ajde, matere, ti, ovaj, kak zove ova, sve ti priznajem, ja kažem, aha. Pa de tape, pa ti nisi nova, pa to je pjesma, i ja završimo, nismo je pevali, i onda odemo tamo u holu, u Koloseumu, i ja na suvo pevam. Vi čovjeka pjeva, kaže, da sam ti moj opet pjeva. Pa rekao, što je ranje traži ljudi. Tako da smo i nju, pa kako, evo... dajte sad, evo, sigurno ima nekog, ono, u... Evo noća, sve ti priznajem, zbog tebe ja sam dosad trajao, osvajao. Neću i tako da ga si izopak počeo. Da, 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 i bio, namjero. Dao je sebi zadatak malo. Evo, već sam se naježila, bit će večeras i sutra divno u Koloseumu. E, za nas je da ste mi više zavljali, pošto poštujemo minutažu emisije. Ne, imamo još vremena. Da, šta je za nas jako bitno i interesantno, da pričamo realno, zaista, mi smo obični ljudi, mi sebe ne gledamo kao neke zvezde, daleko bilo toga, samo je to kao oni... Normalni, a da znate da nije prodato Daša, pošto sam te izrekao, iako neko još nije jasno, i sutra imamo i 8 i 9. Ne, ovi, to je čisto marketinški zadatak. Šta je kolega s televizije? Da, normalno, zna se. Za nas je to interesantno i jako dobro da, evo, to kad si rekao malo pre, koja pjesma se traže, u svakoj teritoriji, da kažem, bivše juge, imaju svoje pjesme. Koji se vrlo redko poklapaju. I to je jako dobro. Pošto imaš užasno mnogo imena na ovoj našoj estradi koji traju, mislim, dugo, decenijama, i obično se pamte po jedno dve pesme. A znam, to je to. Nama je to dobro za sada, što mi smo počeli sa jednom željom da jedna pesma samo nadživi nas, mislim, da bude. To je bilo naš život, ne samo moj, recimo, moto bio, kao, ne znam, autora svega toga, kad bi ušao neke anale, da se upamti mojim, da ostane jedna pesma. Mi već imamo preko 10 pesama koje su već ušli, te neke evergreen, jeste koji se svuda viciraju i pevaju. I to je dobro, recimo, kad bi napravio anketu u Crnoj Gori, recimo, čuo bi određen boj pesama koje najviše traže. Ovdje u Bosni traže neke potpuno druge pesme. U Srbiji ponovo treće. Evo gore Vojvodina, sever, opet imaju totalno svoje neke druge pesme. I to je jako dobro, znači da tu ima puno pesama koje će možda tek zaživjeti vremenom, mislim. Treba im vremena, jer ja sam neko ušao, ali jedan put, ja sad to već pričam, svidjelo mi se to, lepo zvuči, pa se prigodio kao zbiljno. Mi ne pravimo hitove, mi pravimo evergreen. Jer po nekoj... Svarno si to lijepo rekao. Da, po nekoj definiciji, jer pašte ovako, ako idemo sad ono surovo, kao kritičarski, po definiciji šta je hit? Če hit je jedna pesma koja za nekih 7 do 15 dana, recimo, da živi svuda, vrti se non-stop na radio stanicama, vi ovdje puštite na televiziji, svi je peve i sviraju, i znači za jednu godinu dana najveći broj tih pesama nešto zaboravi se. A vrlo mali broj, nekih 10-20% tih pesama, jedan sljedeći korak preskoči, jedan stepenik i pređe u evergreen. Kao što i kvalitetnu muziku ili muzičara i kvalitetnog pevača i zvezdu, razlika je samo u intrigi, kako kažem. Odvaja samo intriga i ništa. A viš kod nas, recimo, mi nemo, ako po toj nekoj liniji idemo, mi nemo nijedan hit. Jer mi, nama je svakoj pesmi trebalo barem nekoliko godina da bi zaživio. Ja mislim da je tamo, da su pesma Tamburaši najpre, nekako najpre izletelo. I to zbog Halida. E, ja vas sad moram malo prekinuti. Dakle, možemo se mi tome smijati ili ne, ili nam biti manje važno ili više, ali neminovno je činjenica da ćete vi pjevati upravo za Dan žena. Dakle, pa vjerujem da i ti ljudi koji rade u tim klubovima pomno osmišljavaju svoj repertoar, znaju da vas žene vole. Koliko vam to znači uopšte? 80% žena je svuda u svakom gradu kod nas i to je jako dobro. Mi kad smo nekad svirali rock, sad će pustim Ivana pričati, ja sam preuzeo vas. Ali da ide dječa glazu. Ne, da vas im je dobro slagvort. Jer da ranije dok sam ja svirao taj rock, tako su bili igranke više, pre nekih 30 godina već kada je to bilo. Osnovna želja je bila svih nas privući devojke. I muškarci dolaze zbog njih, mislim.
ti kad imaš, kad dođe puno devojaka, eto ti puno muškaraca koji su došli, ne zbog tebe, nego zbog tih devojaka. Prema tome, mi smo to ispunili sad s ovim. Super, odlično. Najmo 80% žena se voda. Odlično. Mi ćemo u nastavku naše emisije da pričamo o ženama koje se bave, pa hajde tako da kažem, pogotovo na ovom, da, na ovom Balkanu našem i dalje ta zanimanja smatramo takozvanim muškim zanimanjima. Ili ima kod toga još? Ima? Ima to još. Vidjet ćemo naš vrijedni Dalibor Perković se tako u jednom danu sa ženama provozao taksijem. Onda šta si još radio? Popravio je sat, da, vježbao je u teretani. Toliko je želio da napravi prilog o teretani, vježbanju teretani. E pa vidjet ćete s kim je vježbao u narednih nekoliko minuta. Daša i Ivan, hvala vam puno što ste došli. Grupa Legende večera, savršen poklon za 8. mart. Budite u Koloseumu i sutra, a sada najavljeni prilog.